ili je možda došlo do neke korekcije, do neke promene, pa će Stevo Filipović raditi ipak na kavezu 1. Da vidimo. Naravno, sačekat ćemo da vidimo. Rekli smo već u toku dana, dešavaju se promene, greške. U principu, prvi je dan, svi se još uhodavaju tehnika Ali naravno, nama je uvek draže da vidimo borce na ovom centralnom borilištu koje mi prenosimo direktno na Arena Fightu, tako da... Prvo tako. Vidimo sad takmičara Izraela, već u oktagon je stigao i naš Stevo Filipović. Stevo, momak rođen 21. marta 2010. godine, dakle ima 14 godina, dolazi iz MMA kluba Fanatik iz Smedereva, tu su baš i njegovi treneri u uglu, odmah Nikola i Miljan Vasiljević. Nikola znamo i da je selektor ove mlađe selekcije naše reprezentacije. Do sada osvajač brojnih grappling turnira i osvajač MMA državnog šampionata 2023. i 2024. godine. Da pohvalimo MMA klub Fanatik, radi zaista fanatično dobar posao, s obzirom da rade i sa ovim mlađim kategorijama, da prave tu jednu novu generaciju srpskih boraca. Naravno i stariji su tu, eto da kažemo da je čak i Nikolija Milošević bila član tog kluba kada je nastupila za reprezentaciju Srbije i osvojila zlatnu medalju na svetskom prvenstvu. Stevo inače ističe da mu je omiljena tehnika armbar. Vidjet ćemo da li će imati priliku da je primeni večeras, odnosno danas, pardon. U gornjoj poziciji Filipović. Pa delo je da je naš Stevo jači dosta od protivnika, za sada sve dobro radi. Malo mi je Fernandez nesiguran i izgleda da Filipović ima zaista odličnu šansu da odnese pobedu u ovom meču. Za sada dobra kontrola našeg Steve. Vidimo, sve radi kako treba, čvrst, s tim što je jedino u tom gardu koji je čvrsto zaključan njegov protivnik, koji pokušava sada da napadne armbar, ali brani to Filipović zaista odlično. Ide da izvuče tu levu ruku, vraća se ponovo u istu poziciju. Pokušaj Fernandeza da plasira armbar, ali Filipović je dobro procenio situaciju i ponovo Fernandez pokušava, ali ne može dobro da mobiliše ruku našeg Filipovića, koji sada vidimo prelazi u polugard. Da vidimo da li će izvući desnu nogu Filipović i pokušati da pređe u full mount. Evo, to je sad pokušaj, ali Fernandez pokušava da odbrani, da ne dozvoli Stevi da prebaci desnu nogu, da dođe u najdominantniju poziciju u MMA-u, full mount. Sad je maltene zaključio tu desnu. Svakako napredak Filipović prešao u polugardi. Ono što je bitno, ostavlja utisak od sudija, definitivno. Pa i najvažnije da je odbranio onaj armbar. Tako je. To je zaista bila, ne mogu kažem, velika opasnost, ali pokušao je da Fernandez napakuje. Stevo je maltene odgovorao do svog ugla da i čuje trenera lepo
kako da radi. I to je dosta inteligentno s njegove strane. Dosta pametno da može dobro da čuje svog trenera, naravno i da njegov protivnik ne može dobro da čuje svog trenera koji u ovom trenutku pokušava da mu kaže šta treba da uradi. Pritisak od strane našeg Pilipovića. Evo sada, I evo ga, full mount. Prešao je full mount, imaš pola minuta do kraja. Sjajan Stevo Pilipović. Ne bi trebao ništa da rizikuje Pilipović, dovoljno je samo da drži svog protivnika do kraja i to je to. Ovo je turnirsko takmičenje, najbolje da se što bezbolnije i sa što manje povreda i zamora prođe kroz kvalifikacione mečeve. I uzima ruku, međutim nije izgurao tu pologu do kraja, ne žuri nigde, 5 Evo ga sekundi. sada Dars choke. Pakuje Pilipović, Dars choke. Isteklo vreme, To mada je to. svakako. Pobeda. Čekamo naravno sudijsku odluku, ali ne može ništa drugo da bude osim pobede našeg Steve Pilipovića. Sjajan meč odradio, zaista. Dosta pametno, dosta taktično, bez žurbe, bez nekih grešaka. Na kraju čak videli smo i pokušaj, pogotovo i Dars choke koji je lepo zaključao Stevo Pilipović. I ovo će biti pobeda za reprezentaciju Srbije. Da, čujemo i zvanično proglašenje, ali Nema ovde sve je jasno, šta da realno. se mnogo komentariše. Videli smo apsolutnu dominaciju našeg takmičara i idemo dalje. Tako je. Plavi ugao. Evo pobede za Steva Pilipovića. Pobeda za našu selekciju. Odličan meč odradio Pilipović, zaista. Dosta pametan, dosta, da kažemo, iskusan. S obzirom da je on mlad izuzetno, a videli smo, pokazuje istrpljenje i sve ono što treba da ima dobar borac i dobar sportista, tako da svaka čast. Evo, srpska zastava ovde u hali Ranko Žeravica, pobeda za Srbiju, pobeđen je takmičar Izraela Fernandez. Podignuta naša zastava u kavezu 1, nadamo se da će tako biti